Ao ljudi, imamo novosti za ovaj projekat u Neue Oberhausen u Austriji, što smo već jednom objavili. Dobili smo sad od arhitekta jednu studiju šta tačno možeš na ovom projektu, znači, da napraviš. U ovome placu možeš da napraviš dvije kuće od bauklase, znači 1 i 2, možeš da 8 metara u visinu da ideš, 30% od cijelog placa možeš da izgradiš, znači 224 kvadrata po spratu možeš, znači, da zgradiš od stambene prostora, dvije kuće ili ostani kod te jedne, možeš naravno, znači, da dogradiš. Za familije koji su jako vezane, koji se jako dobro slažu, ovo bi bilo idealan projekat, znači sa velikim potencijalom, što možeš tude da se ostvariš. Sve zajedno, znači, bez tog puta je 749 kvadrata i od toga možeš 30% da izgradiš. 10 minuta si odaljen od Bečke granice, imaš maltene sve pješke, možeš da dostupiš bus i taj gdje možeš da ideš za kupovinu. Pa ako te interesira, javi nam se, naš tim od Klasano Partner Immobilien raduje se na vas. Ugodan dan vam želimo!